vaša dosledna, ambiciozna politika nas je, nam omogućava da svi građani Surdulice mogu da žive normalno, da žive od svog rada. Što se tiče republičke politike i politiku kao narodni poslanik, Socijalistička partija vodi, kao što znate, zalaže se za pravdu, jedinstvo, za besplatno školstvo, besplatno zdravstvo, da zdravstvo, školstvo ne bude privilegija samo bogatih, već da bude dostupno svim građanima. A što se tiče lokalne politike, nastavit ćemo da vodimo takvu politiku da Surdulica bude izdvojena na mapi Srbije kao jedan moderan evropski grad. To je znači da se svako pita, da svako odlučuje, da otvaramo fabrike, da nastavimo ambiciozno da radimo infrastrukturu da bi omogućili mladima da ostanu, da rade i da žive ovde. Znači, nećemo fiktivna radna mesta, hoćemo da razvijemo infrastrukturu, posebno infrastrukturu na Vlasko jezero, jer za Surdulicu je najbitnije, mi ne tražimo da Surdulicu razvijemo kao neki veliki industrijski grad, već hoćemo da Surdulica bude jedno turističko mesto, a to nam omogućava, to nam daje ono što nam i priroda dala, a to je Vlasinsko jezero. Znači, sledeći akcenat, s obzirom smo završili kompletnu infrastrukturu Surdulice, sledeći akcenat je razvoj Vlasinskog jezera koji neće samo da pokrene privredu Surdulice, već čitavog regiona i Pčinjskog i Jablaničkog, pa čak i Niša koji je centar našeg jugoistočnog regiona. Mi ćemo na tome da radimo kao što smo do sad radili. Ja neću kampanju da vodim, ja sam svaki dan u kampanju već 10 godina i moji rezultati građani prepoznaju. To će i da dokažu 21. Nastavit ćemo da radimo, da gradimo našu Surdulicu i stvarno za našu decu. Ne samo što bi rekli za decu privilegovanih, za decu političara, za decu bogatih, već da se trudimo da za svu decu, da svoj deci u Surdulici omogućimo dobar život, dobre uslove za rad i ostanak u svoj grad, u svoju zemlju.